To je moj kanal. Ja objavljujem. Ja objavljujem. Da vidimo šta si jeo. Tako mi što reci. Šta si jeo da vidimo. A šta sam ja jeo? Ja priznajem. Ja jedem sve. A tebe najviše giftuju koji ne znaju šta jedeš. Mišo, posveti se partiji, gledaj. Imamo 4... Kada ćemo tu bulju? Sutra u 15 časova objavljujem klip vanredno. Da vidimo šta si jeo. Hvala Žižu, hvala. Zale TikTok. I tebe najviše giftuju ko? Ne vređam nacije. Ali ćemo da vidimo šta si ti jeo. Pošto ti nacije mnogo veruju. Treba nam još 9 uša, alo. Vidjet ćemo. Trpamo. Ajde malo. Se partije. Nemoj to da radite. Daj zbunimo spi. Dobiti klip sutra u 15 časova. Jebem ti jednu rušu, jebot ti. Klip. Da pusti klip sutra u 15 časova. Da vidite ko je te. Da jedini imam prava toga. Objavim na mom kanalu. Ne boji se ni Dušan ni Prstanikov. Da ja odredam u sršimo bulju. Možda duvaš kurac ako ti dam. Ali nemoj da jedeš govna sad. Alo, ima dece, ovdje gledaju nas dece. Nemoj da pričaš o pornografiji, alo. Udala. Sutra u 15 časova imate klip na mom kanalu Vandar. Da. A ja ti dodam. Melite. 60 liva da. Melite, sutra mi daju onaj klip sa Džanom. Dalje ti snimak sa Džanom. Kaže, šta si upalio ovaj? Ko njega giftuje? Brate, da ti krio, pa meni gifta i muslimani, i Srbi, i katolici, svi mi giftaju. Šta ti krio ko mi gifta? Muslima, šta ima veze? Kako je čovjek danas? Da li musliman, da li Srbin? Čovjek je jedan, Bog je jedan. Nego ti ne znaš, jebem te usta te, evo, kako trpa. Evo, duvaj ga, brzo. Kako leto palme, a si vidio? A, kako prčkamo. Trpaj Miloša u bulju, tako bre. Trpaj ga, ne vada to, brate moj. Tako je. Ali u penziji ćeš biti. Ja mislim da popijemo piće, valjda ti prošlo prevada. U penziji ćeš biti. Sutra kad dobije... Melite, si dobar, Melite? Nešto si mi se bre... Kako mene vriješ? Duvaj ga Miloše. A? Živjeli. Miloša mnogo galami. A, pa čuješ šta kaže čovjek, da galamiš mnogo, a on je glup. Marko, čujete, brat. Čuo preko tvog telefona. A zamisli kako je meni ovdje, brate. A znam, a pazi, mutirao sam ga, ja ga čujem preko tvog telefona kako se dere. Znači, stržio mi mozak ovdje kako se dere. Umjesto se posjeti partiji, da čita komentare, da ovo, da ono, džaba. Ne govori Kurtona, besima, ali vidjet ćemo od sutra da li će da ga voli. Ne, nego je tebi krivo, znaš po mene giftuju. Ljudi, pa što da mene giftuju, brate? Mene voli, sad tebe ne voli. Svoje fanove. Idemo sad, čuvamo samo na kraj, molim vas. Znači na kraj, da izgubimo trud. Braćo. Pozdrav za Skoplje, pozdrav. Ćao. Kako im trpamo, a? Normalno, trpamo neradnike. Kao što ima ono na mom klipu. Neće ništa, brate. Pa da ćemo te kečapom, Miloše, normalno, brate, idemo sad svi jako, ljubim vas zrat, na 2, budite spremni, nemoj da gađaju 2000 pojena, molim vas, nije daleko. A nema pojma šta je s mikrofonom, sad će Kito da izleti. Hoće, otvori usta. Pušta vanredno klip. Pa neću sutra. Kečap, Zoki! Pustit ću ja kad budem ja teo, ucenjivat ću... Idemo, mani, idemo svi.